Nije mnogo ljudi sa ovog prostora koji za mesto svog stranstvanja biraju Indiju. Među njima je Ivana Haman. Zašto ste u Indiju prvi put otišli? Naši razlozi su bili duhovne prirode prvenstveno. Bili smo zainteresovani za Meher Babu i ovde smo saznali da se njegova grobnica nalazi u Indiji. On je rođen i živeo u Indiji i tamo je sahranjen. I saznali smo da je to mesto hodočašća koje zaista vredi posetiti. A kad govorite o Meher Babi, koga Indijci smatraju milosrdnim ocem, šta je karakteristično za njegovu ideologiju? Pa, on je za sebe rekao da je avatar, odnosno bogo čovek, i da dolazi periodično svakih 700 do 1400 godina, spušta se iz bezoblične božanske forme u ljudsku formu da bi pomogao čovečanstvu u njegovom napredovanju za jednu stepenicu više. Mm-hmm. On za sebe kaže da je bio Zoroaster, Rama, Krišna, Buda, Isus, Muhamed i sada Meher Baba. I Meher Baba je umro u 20. veku, 1969. Da. On je bio naš savremenik, jako puno je ostalo dokumenata o njegovom postojanju. Ostala su dva imanja na kojima je živeo. Ljudi koji ga se sećaju. Ljudi koji ga se sećaju su još uvijek živi, koji su živali blisko pored njega. I zaista je predivan doživljaj biti sa njima, čuti o njegovom životu, posetiti njegovu sobu, njegovu kuću i pre svega njegovu grobnicu. Ta neka toplina, jednostavno se zapitate da li ste kući kući ili ste kući tu kad dođete. Se osjećate sasvim drugačije, sasvim mnogo opuštenije, mnogo lakše nekako. Željko, šta je u Indiji opilo vašu dušu? Ti ljudi s kojima se srećem, to su ljudi sličnih nekih gledanja, što Indici, što Zapadnjaci, znači što neki ovi čak i sa naših prostora i sa istoka, znači iz Kine i iz Rusije, svi oni dođu tamo i svi smo nekako isto, valjda nas sve ta Indija nekako primi. Proguta među milijardu ljudi. Jeste, neverovatan je osjećaj. Mislim, to je sve toliko veliko nebo, da ne možete da pojmete kako je veliko nebo. Mislim, ovo naše nebo nije nikako ono. Sve nekako veliko, ne znam. Koliko se miris Indije razlikuju od onih u Vojvodini? Miriše u svakom smislu drugačije. Znači, sam vazduh miriše drugačije, mirisi bilja su drugačiji, mirisi kuhinje njihove su drugačiji, podneblje je drugačije nekako, potpuno je drugačije. Indija ima 400 jezika, koliko ja znam, ili nešto više, ne znam sad tačno podatak, uglavnom, indijski zvanični, engleski zvanični jezik i svi ga znaju. Koliko koga zna, uglavnom je jezik sporazumevanja. I mala Elena se u Indiji sporazumeva engleski. Imala sam jednu drugaricu koja je došla tamo, ona iz Amerike, zove se Ana, i videla smo se dva puta tamo kad sam ja došla. Se obraduješ kad vidiš svoju Anu? Da, nedostaje mi, nisam je baš dugo videla. I kad opet ideš u Indiju? Ne znam. A kad kreneš ponovo, to će biti koji put? Sedmi. Indija se ne može objasniti, znači mora se doživeti. Znači taj... To kako to tamo jeste, to je jednostavno neopisivo. Mogli bismo otići na neke druge destinacije u svetu, kod rođaka, negde u Kanadu ili negde u Evropu ili možda čak i negde na dalji istok, ali prvenstveno je Indija naša ljubav. To je naše odredište kome se mi vraćamo i na nekom spisku to je prvo što nas zanima. I zaista smo za uzvrat obogaćeni time da taj kontakt koji tamo dobijemo traje i ovde i ispunjava nas potpuno. Porodici Haman stranstvovanje u Indiji puni dušu i um. Kad se ovde vrate, rade, žive sa nama i sanjaju da opet vide Indiju.